Ljudi moji, ja ne znam da li da se smijem i da plačem kad vam ispričam ovo. Zbog jedne devojke iz kazina pukao sam sve pare i skoro uništio sebi život. Ja, budala, zaljubio sam se u radnicu iz kazina i to nije bila neka obična zaljubljenost. Dolazio sam svaki dan, trošio pare, glumio džaka, sve zbog nje. Ako ste ikada čuli ono, kazino nije mesto za ljubav, pa ja sam vam živi dokaz zašto je to istina. Ostanite do kraja da čujete celu priču i pišite mi u komentaru ako ste nekada uradili ovakvu glupost zbog neke žene. Prvi put kad sam je video, radila je u menjačici u kazinu. Imala je osmeh, ma top. Gleda me pravo u oči dok mi menja pare. Ja već zamišljam svadbu, a nemam ni za burak. Znam da zvuči bolesno, ali kockar uvek traži nešto više od dobitka, traži smisao. A ja sam tad mislio da sam ga našao u njoj. Krenuo sam da dolazim svaki dan. I kad imam pare i kad nemam. Nije mi bilo bitno da li igram ili gubim. Bitno mi je samo da je ona tu. Svaki dobitak bakšiš samo za nju. Ko kralj, mislim da me gotivi. A ja sam sve dublje i dublje tonuo. A kad novac postane ljubavni jezik, svaki tiket, svaki spin, kad god uzmem nešto love, deo uvek ide njoj. Ne znam šta mi je bilo, valjda sam mislio, ako se pokažem kao dobar igrač i dobar tip, bit će moja. Klasična kockarska logika, sve rešava keš. A onda prvi hladan tuš, prvi šamar realnosti. Sedim, pukao sam sve pare. Ona se osmehuje drugom igraču. Mlađi je, ima pare, vidim da joj daje dobar bakšiš. A ja sedim ko poslednja budala i brojim poslednje dinare za burek. Tajem opsednut, više nisam dolazio zbog igre, dolazio sam zbog nje. Znao sam svaki njen radni dan, svaku smenu. Kad je nema, ja ne dolazim. Kad je tu, ja sam uvek tu, kao senka. Evo jedne brutalne istine. I onda, jedan dan, puknem sve pare. Nemam više ni za bakšiš, a ni za kafu. A ona sedne kod drugog igrača. On naručuje piće za oboje. Tad shvatim da u kazinu nema ljubavi, samo interes. A najgore je kada je gorki kraj. Izašao sam te noći iz kazina, ne samo kao gubitnik na aparatima, već kao gubitnik u životu. Nikad u životu nisam bio manji u svojim očima. A ona je ustala unutra sa sledećim džakom. Ovo sad što ću vam reći, to je jedna veoma bitna pouka i poruka za gledaoce. Ljudi, ovo vam pričam da ne biste napravili istu grešku. Kazino nije mesto za ljubav, za prijatelje, ni za sreću. To mi je mesto gde gubiš pare i dušu. Ako vam se ikad desilo nešto slično, pišite u komentaru. I ako vam je stalo da ova priča dođe do drugih, ostavite like, zapratite kanal i podelite video. Da zajedno širimo svest o tome koliko kockanje uništava ljubav i život. Svaka priča koju podelim je deo mog života, ali i lekcija za sve vas. Hvala što gledate, što komentarišete i podržavate ovaj kanal. Vidimo se na sledećoj ispovesti.